Pa je smeta vam svetlo, a? Svetlo mu smeta, naviko na mrak! Izaći ćete mi odavde kad odgovorite na ovih pet pitanja. Ma nećete vi meni naći? Kažem, sedi, onda sedi! Čitaj ovo! Ko vam je sastavlja ova pitanja? Ja! To je samo lozinka da dođete na sastanak s gazom. Mi sve znamo.